U informativnoj emisiji Infoblok ste imali priliku da čujete o vandalizmu u osnovnoj školi Sečanj Ištvan i nikako nismo mogli da dokučimo, ne samo mi radnici u Eko televizije, koliko i zaista i svi ljudi koji su i popratili, ispratili te vesti, zašto se dešavaju takve stvari, a što je najgore što udaramo na roditelje, odnosno na samu decu koje su se toliko potrudila i da zasade ta stabla i to drveće sa puno ljubavi, sa puno, što kaže direktorka, i znoja i sreća. Evo, tu nam je iz prve ruke Vesna Vajs, direktorka osnovne škole Sečanj Ištvan, pa ćemo eto malo da zagricnemo i tu temu, ne možemo da ne pričamo o tome. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli. Kako ste, Vesna? Dobro, evo, radimo. Radno i paradno. Da. Jel' tako? Evo, kraj školske godine se uskoro bliži, osmaci završavaju, nervoza, pretpostavljam, koliko kod vas, toliko i kod same deci, kod roditelja. Kakva je situacija? Pa osmaci 31. maja završavaju svoje osmogodišnje školovanje. Naravno, to nije kraj. Oni dolaze sve do završnog ispita kod nas u školu i imaju obaveze. S obzirom da su probni završni ispiti odrađeni, imamo određene rezultate na osnovu kojih smo mi vrednovali taj naš rad i sada smo im dodatno dodali još neke časove pripremne, naročito matematike, koje će morati da u ove dve nedelje do samog završnog ispita ostvare. Ono što je na tim socijalnim medijima, odnosno konkretno na Facebooku, na vašem profilu, izbacili ste neke divne rezultate, iste čak iz novina. Zaista ste postigli divne rezultate i na raznim takmičenjima. U čemu se to konkretno radi? Pa mi smo velika škola i imamo i velike izazove. S jedne strane imamo izvanrednu decu koja učestvuju na raznim takmičenjima. Imamo rezultate sve od opštinskih do republičkih takmičenja u organizaciji ministarstva, pa i nekih međunarodnih na kojima učestvujemo. Znači, zaista imamo decu, postali smo centar za talentovane učenike i trudimo se da radimo na tom polju, da se ne bavimo samo problemima, jer sa njima moramo da se Absolutno. Bavimo i ništa ne guramo po tepih, ali i da dobroj deci koja su talentovana, koja žele da uče i da rade, pružimo još više nego do sada. I to je dalo lepe rezultate. A s druge strane, pošto smo veliki, suočavamo se, kažem, i sa drugim izazovima, sa nekim problemima kao što ste spomenuli, a to je eto taj vandalizam koji se dogodio u našem objektu u Šabačkoj ulici. Ali ne mogu da verujem, Vesna, zaista, kada sam i pročitao, s obzirom da sam ja tada čitao te vesti, kada sam pročitao tu vest pre nego što smo otišli uživo, rekao sam, Bože, gde smo mi, dokle smo mi dogurali. Da smo zaista počeli sa vandalizmom, navikli smo vandalizam da imamo u našem gradu, nekim drugim objektima, ali škola, to su deca, niti imaju neke zarade, niti koristi. Da li se zna konkretno zbog čega su to uradili? Da li su uopšte uhvatili krivce? Mi smo prijavili policiji, dali naša saznanja koja, mogu da kažem, otvoreno nisu velika. Naš objekat u Šabačkoj ulici je totalno neobezbeđen što se tiče ograde. Mi nemamo tamo ogradu. Imali smo kamere i sa spoljašnje strane, čitam na raznim tim društvenim mrežama, nađu se pametni pa komentarišu, pa najjednostavnije postavite kamere pa će se znati. Nije tako to lako, jer smo mi imali kamere sa spoljašnje strane zgrade, ali su te kamere ili uništene, ukradene, tako da smo prinuđeni da kamere koje snimaju spoljašnji deo dvorišta, odnosno deo dvorišta, da budu unutra. One obuhvataju deo dvorišta, ali naravno da efekat nije velik. S druge strane, ta ograda koja ne postoji dopušta da to igralište koje je velike površine bude prometno veoma, pa tako motociklisti prelaze, lokalni stanovnici tim u vreme nastave, kada su deca na polju, na odmoru, zaprežna kola. Razni građani prolaze tuda prečicom i prosto sam kao direktor odgovorna da bezbednost tog objekta bude na nivou, a jednostavno to je bez ograde nemoguće kontrolisati. Mi nismo škola koja se žali i ne pokušava na sve načine da dobije sredstva. Mi smo nekoliko puta konkurisali i obećano nam je u opštini da će se problem ograde rešiti s obzirom da i psi lutalice dolaze često, mi prijavljujemo to komunalnoj policiji, veoma lepo sarađujemo sa policijom i kada god ima nekih problema, oni izlaze na teren. Ali opet nama to nije dovoljno. Tamo se okupljaju stariji maloletnici koji nisu naši đaci i
u vreme nastave učiteljice ne slušaju, kada ih zamole da se pomere da je čas fizičkog napolju, oni odgovaraju učiteljicama, prete im da će ih istući. Tamo se okupljaju, mi smo to prijavljivali u više navrata nadležnima i našli smo igle. Našli smo i igle narkomanske. Mi to sve pokupimo. Tamo je velik problem i ja kažem dobro dok se nešto ne desi. A kada se nešto bude desilo, onda će reagovati samo da ne bude kasno, a škola će pokazati sve dopise koje je svima uputila, pa ćemo vidjeti gdje je tu zastalo i ko je u stvari spreman da pomogne. Nama je potrebno oko 5 miliona dinara da se mi ne tražimo da se ogradi cijelo dvorište, s obzirom da je to jako velika površina. Mi smo napravili idejni projekat iz sopstvenih sredstava. Nama je potrebno samo 500 metara ograde da obezbedimo taj prostor gdje deca borave na odmoru i za vreme časova fizičkog. Mi smo imali ogradu. I to moram da kažem, u više navrata ta ograda je pokradena i sečena, tako da mi sami ne možemo, nažalost, u današnje vrijeme uvijek je neka odluka potrebna da se nešto reši. Imamo uveravanja od opštine da će se nešto rešiti i mi se nadamo da će se to desiti. I ja se nadam i znam i uveren sam da hoće. Nije u pitanju materijalni gubitak. U pitanju su ta deca, govorimo o stablima koja su uništena, ta deca i ta njihova posvećenost i ta ljubav da su zasadili nešto što će da bude tokom celog života i kad god i kad oni odrastu, njihova deca, kada budu i oni roditelji, kad prolaze tom ulicom, onda mogu da kažu, e, ja sam ovo zasadio kada sam bio dete. Upravo tako. Mene su pre mjesec dana pozvali roditelji, prijatelji škole i nastavnici, pošto u okviru naše škole funkcioniše klub roditelja i nastavnika, vrlo efikasno, i došli su mi sa tom idejom da će zasaditi 25 sadnica, besplatno su donirali i dali se mi slažemo kako da ne, mi smo se i veoma obradovali, jer to je jedan dosta ogoljen prostor. Da vam ne kažem da su prošle godine iščupali klackalicu i zemlje, nabili je u koš. Gol koji je čvrsto bio usadjen u zemlju su izvalili iz zemlje. Znači tu mi non stop imamo neku štetu. I unapred sam se plašila kako će to opstati, ali prosto to je jedna predivna ideja i mi smo rekli idemo sa tim da se ozeleni to dvorište. Oni su doneli 5 stabala jelki, četinara i sve ostalo i 20 stabala listopadnog drugog drveća i dosta velike sadnice su bile. Deca su, svaki razred je dobio svoje drvo. Oni su toliko, to su niže odeljenja od prvog do četvrtog razreda. Oni su tako sa srećom sa učiteljicama kopali rupe sa roditeljima, zalivali, sadili to drveće. Onda su, pošto je toplo već bilo, tetkice čak i vikendom dolazile samo inicijativno da to drveće zalivaju. Znači, svi smo imali veoma dobru volju. Atmosfera je bila predivna, decu smo učili nečemu i vaspitavali ih. I veoma su bili tužni, ja sam bila tada kada se to desilo, uništili su 19 sadnica tog listopadnog drveća, jedno je ostalo celo do pre dva dana kada je i to posljednje listopadno drvo slomljeno. I deca su bila jako tužna. Davali su izjave za medije da su zaplakali. Oni su nazvali to drveće po svojim učiteljicama. Za njih je to drveće imalo jednu simboliku i na stranu čak i to, mi ćemo ih naučiti da život nije bajka i da se takve stvari dešavaju, ali bojim se da će biti problem kada to ne bude drvo, nego kada se nekom izbije oko ili nekom polomi ruka, onda ćemo se svi pitati pa da li ta ograda toliko puno košta, da je cena ograde veća nego bezbednost dece. Ono što iz vaše priča, iz priče i medija samih i što sam pročitao je da definitivno neko ima, što bi rekli, žargonski ću se izraziti, pik na vas, odnosno na vašu školu. Da li vi privatno mislite da zaista postoje neke osobe koje su vam se zamerile, možda i tu postoji nešto, su ljuti, da li su to bivši đaci, pa su ljuti možda na tretmanu učiteljica, nastavnika, postoji tu? Ne, problem je u toj mesnoj zajednici sa lokalnim stanovništvom. Treba raditi na tome, mi radimo sa roditeljima,
U tom objektu posebno, mi smo osnovali posebno savjet roditelja za taj objekat. Tu su se prijavili dobrovoljno roditelji koji su uviđajni u svojoj zajednici i koji mogu da utiču na svoje sugrađane. I mi sa tom decom nemamo problema. Znači, naši učenici bilo koje nacionalnosti, a najviše u tom objektu ima sada učenika romske nacionalnosti, veoma, oni su sa oduševljenjem sadili to drveće, znate. To su njihovi stariji sugrađani, stariji maloletnici, ja ne znam, ali pretpostavljam, obesni adolescenti, verovatno, noću uradili i ja mislim da je to čista obest. Mislim da je to čista obest, nevaspitanje. I dok god počinioci, kad god se nađu, ne budu kažnjeni, oni će dalje raditi te stvari. Vesna, meni je izuzetno žao što ste u ovoj situaciji u kojoj ste i što evo, pred kraj školske godine imamo sad da se radujemo nekim, odnosno imamo toliko lepih vesti iz vaše škole, moramo malo da se zakačimo i tih tužnih tema, ali ono što je vama želim je zaista ne 6, nego 66 i drveća i stabala i da se to zasadi i da to procveta. Ono što najviše želim je da dobijete već tu ogradu, ne zbog škole i vas, nego zbog te dece, bezbednost je zaista najbitnije u današnje vreme. I zahvalit ću vam se evo na današnjem gostovanju i nekom drugom prilikom da mi dođete sa još nekim lepim vestima i da mi izveštavate ako možete što se tiče ove situacije, s obzirom da je prijavljeno. Hoćemo, mi ćemo je pratiti svakako i ne odustajemo od zahteva i od potrebe da nam se izgradi ograda. Hvala vam puno. Hvala vam.